Ivane, smiri se malo, please. Evo, dragi naši, dobrodošli. Naša draga. Već se sine. I nemoj slučajno tato prljat sad. Mislim da ti neću davati mjese, jer znam da ćemo biti prljavi ko svi. Ne, ja se idem prešteć rađe. U pijamu, jer bi mogli... Mogla bi sve nastradat, znaš kao. Pa kad se budete tuširali, pa onda ja ću biti sa malim. Vidi ko zna. Ovako ne ide. Evo ga. Ovak ću ja sebi staviti. Ovo je kost kad ću poslije. Da baš ne žvačem kost. Predstavljam. Ne izgleda baš lijepo. Daj mi samo ovoga... Aha, žlicu. Evo. Ja ću ti te kasnije, dok cijelo meso narežem. Ne. A dobro, tako ste bedala drugi. To je dosta vruće. Pa tek je iscijeljeno tijesto. Ivane, ajde, dosta je bilo. Malo se smiri, danas si malo pretjerao. Ali stvarno, kad pretjeraš, pretjeraš, ne možeš. A tata zna zašto se preslači, mislim da ću se i ja preslučiti, jer ovo ne vodi nikamo. Pa vidim da si dosta, da si znoj dada, tamo se u kuhni bila. Sad bi trebala zatvoriti kuhnju da nam toplina ne ulazi iz kuhnje. Da, hoću ja zatvoriti kratko malo. To zatvori je slobodno. Čekaj, daj, ajde ja ću. Ivane, kud ideš opet tamo? Daj se više odruče od te struje, na mati da nikad ćete po guzici. Dosta je bilo, Ivane. A dobro, sad majica, dobro važno. Ne, ali stavit ću ti ovo, da ne bi slučajno on nam pod, pa se svima prisa pod, stavila sam kitar. Majica si samo skidaš. Ma, majica ću ja bacit na krema. Oči, je li ovo čista? Ovo je pijama, da. Ovo je pijama, a ja ću si... Ovo su i tak stari hlačere. Ovo je da umešno. Ti se neki to tak bude, ovo. Ovo, ako i zamaže, nema. Da, ne moraš. Nema nikakvog... Što ti je žao? Niko te ne gleda. Niko te ne gleda. Ne, šeš, ovo je... Kamera. Kamera gleda, ali ovo mi nije žao da mi se zamaže. Izgužba bilo što napravi, jer... Da. E, tako. Sad, sine, ako me razvališ, razvališ. Za meni je ovo već premalo. Pa nije. Zato sam ja mislila da mi je premalo. Aha, valjda da ću se odnojma. Pa sam mogla. Da. Pa sad automatski sve kripno, teško. To je moje srce. I moje crvena ruka. Jek. Da ja vidim što je to moja draga skuvala. Ba. Evo ja sam se posukla, ako mi zamaže viš za to. Evo. Tako, Ivane, dođi. Ako hoćeš jest, dođi. Ovo je tvoja salata. Samo da ne, jesu dobro vrata na bakonu zatvorila. Ne, sad će on. Skužio da nema nikog u sobi i doći će. Maj, koji ću se da? Maj. Sada ću tebi se jednom upaliti. A kaj je ovo? Evo ga, ovo mi je tu ispalo. Malo toče što bi dalmatinci rekli.
U pijamu ti je tamo. Sina. Isuse, Bože, ona će me nas ubiti. Više. Ne znam šta je sa ovim mojim nosom. Zadnje dva dana me stalno muči ti dole leđaj. Alergija. E, nije alergija, jer ne bi žuto i zeleno izlazilo iz nosa. Kao da sam prehlađena. Meni ti iz nosa izlazi kao da sam, ono dok se nakon prehlade jake oporavljaš pa izlazi gnjoj iz nosa. Nije sam ja od ovih, joj, ove su ubitačne ove dućani. Kao recimo Kaufland, kao Konzum. Sa klimama. 4, 5 stupnjima, 10 stupnjima manje nego što. A kak je jučer u ovome bilo lijepo, ugodno. U McDonald'su. Klima isto radi, ali... Evo. Nemoj, na sebi ćeš preokrenuti ovu. Ono... Normalno. A ne može, sve što je. Preteško moj, ne može okrenuti na sebi. Stalažu već može, ali hodalicu ne može. Ovu sjedalicu. Onda je vruć danas je. A jučer tek. Ne, odi da ti tata dam malo. Daš mu ja. Ispalo mu iz usta. Pa se ljuti na komad mesa. Ispalo mu iz usta pa se ljuti na komad mesa, na ruku mu je palo. Tam iz usta uviše kruha. Ajde. Ne gubaj. A meso jako dobro. Meso mi je uvijek lijepo kvalitetno. U Kauflandu. A znam se. A ovo je dobro, danas. A nekad imam bokta. Ne, ali peć jako lijepo peče. Čak peć bolje, samo je jako vruće, dok je jako vruće, možda bi trebalo možda... Bolje da smo naravno spekli na ovom, ili na tavi, ili na... Na brzaka, kako bi se rekao. Da. Šta ti dam? Šta ti dam? Evo Ivane, ne ljuti se, daš ti mesa, evo ti. Gdje si? Ivane, glavu gori. Glavu gori. Evo ti mesa. I šta? Marina, nema šta kod tebe u Karlovcu. Osim dana piva, nema niš. Da Božić, o ništa. Kaj su razlijedili? Šta smo tijeli? Razlijedili. Razlijedčene? Da. Znam da je nešto... Uvijek bilo kod tebe. Dobro, bila je ono dan 31. Bila je zvijezdano ljeto. Jesi bila u tome. Za dan grada pjevala je Doris Dragović. Samo ona. Mhm.
Mene to je tlako, to se ne, s tim se ne igra. To sam te jutro špotala za to. Jesi imaš tamo gdje kod tebe kupat, nema? Bazen je dobra. Čekaj, gdje ima dobro? Nisam vam znači što tamo. Pa ono je ono nemoćno. Tamo gdje smo mi bili ono veće. Da. Znaš kaj meni pali? Ono kad smo mi išli lijepo pa uz večer se prošećeš dobro i to. Sad tamo kad ne radi onaj hostel, to ti je sad ne mi sam ovaj tjesnije. Evo ti da. Čisto malo. Ivane! A gdje si se prije odvukao pod stol i na krevet? Ja kažem, baš bi volio se obitelj samo malo proći da im pokažem. A ne znam kako to ide. Mene nije se peljati. Mama smješta je tamo niđe blizu. Ivane, ne se penjati na kraju sve ja si pao. Jedino kad se možeš raspitat koliko su oni apartmani u Karlovcu. Aha. To onda da se dođe petak, subota, nedelja. Ivane, lijepo sam ti rekla ne se penjati. I ne slušaš. Ivane, ti se pljusni od tu. Mene zašto ne slušam za Boga miloga, pa ne mogu te samo. Ivane. Dizat i spuštat, Ivane, ne mogu više. Daj se malo spusti s tog kreveta. Ivane, ne razbacuj stvari. I sad ljubavi te meni, draga. Reci, šta da ja gledam? Ja počistim obok stan, napravim generalku, za 15 minuta je isto. Ja ti jedno jutro u sisto posavuo cijeli stan. Ja imam nešto, probam mi smetnje, jedem na WC. Sada malo oglopuži. Frajer otvorio cijeli usisavač i sve smeće što sam ja iz... E, lijepo kanticu, lijepo i strese, ono, liža ona i... Kak se zove ona i... Filter. Ma šta? A, njoj mene. Jel, Ivane? A što si ti mučala? Što si ti mučala? Što ti bi mučila? Pa jedem. Sad će tebi odnes na žičaru. A žič sama. Na žičaru? Aha. Ne, uvijem, da. Žiči samo. Da probije strah. Ma, ne, ne, neki strah. Ne, ne.
Molim te, stiđi do iz kreveta. Ajde. Kad mama kaže molim te, ima da je to poslušaš. A je vruće danas. Vraški. Samo mi je punoć da ne bi otišao na punoć i na mobitel. Zato mi kažem da siđeš kreveta. To je mogu ti reći da ovo meso roli čak bolje. A ti još se poslije da okopati. Unikaj. Viš kumo kako ja imam dobro domaćstvo i... Ja ti imam kuhinu doma par excellence. Bolju kuharicu nisam mogu naći. Kaj ti trpaš ruke unutra ko Ivan? Ma ovo mi je nešto... Eto, Ivan je dobio si seko i ona trpa ruku. Ovo je 4 sata. Sad mi krećemo. Sad mi krećemo, sad se otuširamo. A kada je to predavanje? Pa David. Kad ćemo raditi tako? A na suncu baš... A ljubavi, dok dođeš tamo, proće to, dok tu kreneš u 5. Ajmo u pola 6. Isti ti je vrag na opakovanje. Radije bi tako nego da... Da, ti... Znači, kao Tolosa, da ti neko ti vručujem, da kreneš zadnji čas, jer... Čekaj, šta? Si misliš ti da tramvaj ići pješka ili ovoga? A ne, da mi idemo pješke, da ne gubimo vrijeme. A gledaj, 15 do 7, taman, dok dođemo, bit će 8. Ali znaš da na Doškovićevi prisjedaš na tramvaj drugi? Pa to znam, zato sam i rekao. Pa znam. I onda, ne znam je li ova ide do kraja ili ili vodi petnajtica ili šta. E, kak se bolje... Mislim da da. Da nema pustjenja možda. Ja popijem kavu. Ljudeki. Aha. Idemo nekim kavu kad mi se već kupa i onda idemo u banju. To ti u nekim kulturama domaćici hvala za... Da je dobro skuhala ručak. Na YouTube-u, a na YouTube-u će ti to biti onako. Kako se to gospod našao u tuđoj kući. Već vidim reakciju. Već vidim reakciju. A stalno neko nalazi mani. Ja sam gotova. Ja sam isto, ja ću to pospremim, ali... Ništa, onda ovo stavimo. Daj ti njega, on ti skinje s kreveta. Hoću, ali moraš bolje ga ti skinje. Imeli su masne ruke. Pa evo ti papir. Ništa ide me gati, kada da ću... Znakni papir... Od njega papir. Ljudi, zatvaramo video, vidimo se ovo iz čime idu. Nastav se da, tak je. Pozdrav. Pozdrav.